Medicinski deo kriznog štaba ocenio je na sednici da su postojeće mere dale rezultate i da brojke padaju, te da sve postojeće mere ostaju na snazi i dalje. Ministarka Darija Kisić-Tepavčević istakla je nakon sednice da se odluka o zadržavanju mera odnosi na obavezan PCR test za ulazak u zemlju, kao i na rad ugostiteljskih objekata do 20 časova. Neće biti organizovanog dočeka Srpske nove godine, podvukla je Kisić-Tepavčević. Na osnovu epidemiološke situacije, kako je rekla, procenjeno je da su uslovi takvi da nema prepreka za nastavak školske godine od 18. januara. Nastavit će se pohađanje osnovnih i srednjih škola po dinamici kakva je bila pre raspusta, objasnila je Kisić-Tepavčević. To znači, dodala je, da će srednjoškolci ići svake druge nedelje u školu, po pola odeljenja, osnovci svaki drugi dan, kako je bilo od 1. septembra. Na pitanje do kada će važiti mere, Kisić-Tepavčević je rekla da to zavisi od epidemiološke situacije. Nismo definisali vremensku odredicu, mere važe do daljeg. Mi se sastajemo najmanje jednom nedeljno i svaki put će se evaluirati situacija, rekla je ministarka i članica kriznog štaba. Što se vakcinacije tiče, ističe ona da to ide svojim nesmetanim tokom. U Srbiji su danas stigle dodatne količine vakcina Pfizer, a Kisić-Tepavčević je rekla da će ta vakcina dolaziti svake nedelje i da će vakcinacija biti nastavljena po prioritetima. Dodala je da postoje detaljni planovi za vakcinaciju i da će u zavisnosti od raspoloživih količina vakcine i epidemiološke situacije u narednom periodu svi koji su se prijavili biti obavešteni gde i kada da se jave. Istakla je i da je trend obolevanja i umiranja u odnosu na od pre nekoliko nedelja u padu, ali podseća da su brojke i dalje izuzetno visoke, jer svaki dan par desetina građana izgubi bitku sa koronom, što znači da ne sme biti opuštanja. Ukazala je da će se u narednih par dana videti da li će broj zaraženih porasti kao posledica okupljanja za praznike, što je bio slučaj u evropskim zemljama, te istakla da se nada da se to kod nas neće desiti.